je čokolada neka. Ćao ljudi. Ćao. Ćao, opet neke kese, juče su bili sa kiše, šta je danas? Pa kese, žene, deca. Pazi, ti nosiš neke poklone za sve, ste poslali. Ne, ovo sam tugaljiv prema ovim ljudima koji sede u publici, pa sam im kupio onako kao more čokolade, malo da se zaslade. Jesi to tugaljiv ili potkupljuješ publiku? Ne, da bude... ne, nemam zašto da potkupljujem jer su mi kandidati odlično spremljeni, ali padne im energija, onda ja imam tu kao varijantu koja se zove skok šećera na najvišu moguću lestvicu i ko preživi aplaudira, ko ne preživi. I nama je pao šećer isto. Vama nema pomoći. Ajmo dalje. Reci mi, molim te, da li si, kako si reagovao na Kebinu pesmicu? Što je smislio za vas? Ma Keba je odličan lik. Keba je neko koji je, ono što je najvažnije, čovjek koji nema ni jednu lošu, ni jednu zadnju nameru. On nije čovjek koji je zao. Mm-hmm. U tome nisam ga poznavao u tom svetlu nikako, sem zdravo u nekim prolazima kad smo se sretali tokom ovih posljednjih par decenija, ali on je otkrovenje za mene u smislu da nisu skoro tako pozitivci upoznali. Da. Super se uklopio i hoće li vam nedostajati? Hoće li tebi nedostajati Keba? Pa, sad u ovoj fazi takmičenja mislim da mi neće nedostajati, zato što stvar treba zaoštriti maksimalno i treba maksimalno biti posvećen onome što se zove koliko je ko od njih koncentrisan, koliko je ko kvalitativno napredovao. Mislim da žiri ima ozbiljan zadatak, što je Demoklov mač, da mora strahovito da vodi računa o tim nijansama, sitnicama koje zapravo odlučuju. I tu ne smemo da pravimo greške. Mogu da tvrdim da u 95% slučajeva, od kad sam ja ovde u žiriju, žiri nije napravio grešku. Možda smo napravili u tih nekih 5%, ali mislim da ovo žiri koji odlično zna da radi svoj posao. A sam... Reci mi, Keba propagira zdrav život, i ti isto koliko znamo. Da, Keba propagira zdrav život, znači domaća hrana, domaći proizvodi, paprika, luk, ćevapi, rakija, paprika, luk, ćevapi i tako. I odlazak na pijac, naravno. Odlazak na pijac, naravno, rakija, odlazak na pijac, u supermarket i to. I duvan čvarci na Zlatiboru. Duvan čvarci na Zlatiboru, rakija, kobasice domaće i tako. Da. I samo mi reci, šta se dešava sa prošlogodišnjom pobednicom? Ona je beše iz Makedonije, je li tako? Slavica se trenutno, da. To je moj kandidat sprema za Slavijanski bazar. Uh-huh. Uradila je novu numeru, koja je duetska numera sa momkom koji je u Makedoniji vrlo popularan, gde Slavica ponovo dominira, spot je urađen fantastično. Moderno, apsolutno u skladu sa onim što vreme diktira i mislim da će se u narednoj nekakvoj priči, u narednom nekakvom krugu koji se bude dešavao pojaviti da tu numeru izvedu ovde premijerno. Super, super, bravo, hvala Đole.